došli, koji ste večeras sa nama, a posebno dobro veče i poseban pozdrav roditeljima naših osmaka i ovoj deci osmacima. Ovo je za njih posebno veče, oni su večeras najuzbuđeniji i ovo je veče kada smo sa njima da bi im ulepšali ono što su željno očekivali cele godine, a to je njihova mala matura. Pored pozdrava roditeljima i čestitke. Čestitke zato što su odgojili i vaspitali ovako dobru decu, ovako lepu i pametnu decu. Čestitke deci za uspešno završeno osnovno školovanje. Čestitke za to što su od prvog razreda pa sve do osmog bili grupa na koju se mogu računati, na koju smo se mogli osloniti i koji su svaki zadatak koji im je bio poveren izvršavali tako da smo mi mogli biti apsolutno spokojni da će to biti urađeno onako kako je dogovoreno. Ja sam preuzela ovu decu kao učiteljica u prvom razredu. Nekako se dogodilo da sam bila njihova učiteljica do četvrtog, a nekako opet posle toga od petog do osmog s njima i uz njih i ništa što se njima dešavalo i što su oni radili nije bilo, a da ja ne znam ili da nisam deo toga. I hvala im na tome. Kad su došli u prvi razred, bili su sasvim mali. Evo sad vidimo devojke i momke koji stoje pred nama. U četvrtom razredu su dobili jedan zadatak. Imali su zadatak da pronađu značenje svog imena. I oni su to uradili. I sećam se da je Milo pronašao da njegovo ime znači Milo, drago i voljeno. A Milo jeste tako. Neko koga morate da volite, neko ko je stalno osmehnut, neko ko voli da peva, da svira i trebaš, Mile, to da radiš u životu. Šta god drugo radio, a ti peva i sviraj, to si voleo dok si bio sasvim mali. I onda Dragana. Dragana koja kao mala volela da napiše i po koju jako uspešnu pesmu. I Dragana čije ime znači drago i milo. I od dragosti nešto. I jeste Dragana neko ko je i mio i neko ko je drag. I jeste Dragana neko na koga se moglo računati onako tiha i stidljiva, uvek je bilo tu da uradi sve što joj je povereno. I Nikola. Nikola čije ime znači zaštitnik ljudi. Neko ko štiti. A Nikola štiti. I štitio je i bio je čojstven još od malih nogu. I takav je izrastao i takav će, verujem, ostati kao čovjek. Neko na koga se uvek moglo računati. I Ognjen. Ognjen, čije ime znači oganj. I kaže, ne može mu oganj ništa jer je on sam oganj. Jeste on jedna nemirna priroda i jedno veliko srce. I sećam se da je jednom na pitanje šta je ljubav on napisao, ljubav je kad dam mam jabuku. I rekao je još da ja imam krila i da sam dobra vila, niko ne bi bio bez doma svog. Svako bi krov nad glavom imao. Ognjen ima veliko srce. Čuvaj to srce Ognjena. I Ivana. Milost od Boga. Ivana. Ivana koja nikad nije znala da uvredi, da povredi. Ivana koja je uvek imala osmeh, Ivana koja je uvek volela sve oko sebe. Ja ne znam nikog ko bi mogao da kaže da jednog trenutka od Ivane dobio bilo šta drugo osim topline i osmeha. Čuvaj se Ivana i ostani tako dobra i mila. I Nenad. Nenad koji zna da iznenadi. Nenad od nenadanog. Ume Nenad dobro da uradi, ume Nenad sjajan da bude i Nenad će biti takav. Nenad koji je u stvari jedan veliki dečak, a brzo mi postaje momak. Zamomčio se i neka je samo pravim putem Nenade i samo brini i za sebe i za sve oko sebe. Umeš ti to. I Aleksandar, onaj koji donosi pobedu i onaj koji štiti.
Aleksandar je ono što je Ivana za dečake, ono što je Ivana za devojčice. Aleksandar koji je uvek blag, uvek nasmejan i uvek tu za druge. Nikad se naljutio i nikad nikog naljutio. I anđela, sva anđelska. Anđela za koju sam više puta rekla i sad kažem, kad je došla u prvi razred, da sam je ključeve škole dala, mogla sam da se okrenem i odem i da ne brinem ni o čemu. Anđela je dar od Boga. I Petar, Petar Stena. Jak i čvrst, postojan, Petar koji treba da ostane na putu sporta i koji kao sportista i treba da ostane i čvrst i postojan i onaj na koga se može računati, na koga se može osloniti. I moj Igor, moja velika beba, koja je sad momak i nije više beba, sad je veliki. Jest. Igor koji kaže tamo, napisao je moje ime je vikinškog porekla. A jeste on negde vitez. I Jelena, svetlost i blistavost. Jelena koja uvek iz pozadine sija, samo iskorač napred Jelena i neka svi vide tu blistavost. I Nikola, opet zaštita. Nikola, čije ruke nikad nikog, ni njega, ni one oko njega gladnog ostaviti neće. Nikola na koga se uvek može računati i Nikola koji će biti prvi domaćin među domaćinima. To mi znamo odavno. Neka vam je srećno večerašnje večer. Neka su vam srećni svi budući dani. Čuvajte se, čuvajte jedni druge. Nađite neke svoje puteve, isprobavajte, pokušavajte. I kako god da bude, a vi iznova, iznova, dok god ne nađete ono što tražite. I moji dečaci koji drže cveće i koji su uvek bili dečaci koji su štitili svoje četiri devojčice, evo sada neka opet kavaljerski to cveće daju svojim drugaricama i time neka započne sledeći deo programa. Dece rođene 2004. i 2005. godine iz ove škole. Dragi moji đaci, ovo završno veče vašeg osnovnog obrazovanja je samo početak vaše pismenosti i daljeg napredovanja. Gledam vas ovako mlade, lepe, doterane, pune optimizma, pa mi je drago. Jer čovjek je siromašan ako pozitivno ne razmišlja. Želim da zadržite tu razdraganost i kada se suočite sa životnim poteškoćama. Ulažite u sebe, naučite da radite ono što će vas i ljude oko vas učiniti srećnim. Svih ovih proteklih godina učestvovali ste na raznim takmičenjima, trudili se na časovima, na sekcijama, na projektnoj nastavi. Donosili nam razne diplome, a mi smo se radovali i ponosili sa vama i vašim uspehom. Dragi roditelji, među ovim učenicima nalaze se sportisti, muzičari, umjetnici i mali naučnici. Kad su već takvi, preostaje samo da ih podržite, pratite i da se zajedno radujete njihovim uspjesima. Trud i znanje se uvek isplate, stoga sad ću vam uručiti svedočanstva i pohvalnice sa željom da vam budu podstrek za dalji rad
i zalaganje. Mile Barbul. Mile Barbul je završio dobrim 3,47. Mile, znam na pamet, ali hvala ti. Vojinović, vrlo dobar uspeh. Aleksandar Milić, vrlo dobrim, 3,50.
na kraju 5:00 Nikola Klinger. Ova su deca donosila puno diploma i nastavničko veće je nagradilo sa specijalnim diplomama i to Vukojević Nenada za sport. Osvajali su na takmičenjima mnoga mesta od 5. razreda, pa imamo opet jednog dečka koji će se baviti sportom, a to je Petar Draganić. Anđela Javor. Anđela je od 5. razreda bila uspešna, toliko je poređala diploma da sam ja morala celu noć da pišem zbog njihovih pojedinih diploma. Sada ovako, za fizičko vaspitanje, za informatiku i računarstvo, za ruski jezik, za istoriju, za matematiku i za srpski jezik. Imamo mlade pronalazače, a to je Dragana Janješ, dobila je specijalnu diplomu hemije. Jelena Janješ, specijalnu diplomu je dobila za sport, za fizičko vaspitanje. Nikola Sirar. Nikola Sirar Nikola je bio uspešan u fizičkom sportu, za ruski jezik, za likovnu kulturu, za matematiku, za biologiju i za istoriju. Svi ovi... A sada, deca koja su učestvovala na takmičenjama, je bila pohvaljena i bilo je tu raznih takmičenja i van stručnih predmeta, tako da, evo ovako, Mile Barbul, izvoli Mile za projekt u nastavu. Okin Vojinović, za fizičko vaspitanje, jezik i za projektnu nastavu. Čestitam ti. Nenad Vukojević, za fizičko vaspitanje i za projektnu nastavu. Nenad, čestitam. Ivana Grgić, za projektnu nastavu. Petar Draganić, za fizičko vaspitanje i projektnu nastavu. Anđela Javor, za hemiju, sačekaj Anđela, za hemiju, za matematiku, za informatiku i računarstvo, za recitovanje, za fizičko vaspitanje i za projektnu nastavu. Hvala.
Ilić. Na fizičku vaspitanje koje nastavlja. Dragana Janješ. Dragana za projektnu nastavu. Izvoli. Jelena Janješ. Za matematiku i projektnu nastavu. Čestitamo. Aleksandar Milić. Za fizičko vaspitanje i projektnu nastavu. Čestitamo. Igor Sirar. Nikola Sirar. Za recitovanje, za matematiku, za hemiju, za informatiku i računarstvo, za fizičko vaspitanje i za projektnu nastavu. Deco, deco, hvala vam što ste ovdje rasli i hvala vam što ste kroz ovu školu, što su kroz ovu školu se orili vaših glasova. Hvala vam. Četiri odlična đaka, odnosno četiri učenika sa odličnim prosekom, sedam učenika sa vrlo dobrim prosekom i jednog učenika sa dobrim prosekom. Imamo ove godine i tri učenika koja su ispunila uslov i zavredila da ponesu diplomu Vuk Karadžić. Dakle, tri učenika su imala sve petice tokom školovanja. I ta tri učenika su, osim što ste i sami mogli da čujete, ne samo bili đaci koji su imali tek sve petice, nego su bili đaci koji su donosili diplome ovoj školi i svojim roditeljima sa raznih takmičenja. Ta tri Vukovca ću sada zamoliti redom, kako ih prozovem, da dođu i preuzmu svoje diplome i nagradu koju im je škola pripremila. Anđela Javor. Roma Vuk Karadžić ide u prave ruke koji ko zaslužio ti si. Nastavničko veće naše škole Vukovom diplomom nagrađuje i učenicu Jelenu Janjić. Izvoli je Nikola Sira, kome je Vukova diploma stigla i sama pre na kućenje Javnić. I tako treba, on jeste neko ko je mogao da je uzme još u prvom razredu, da mu je blanko date i da budete sigurni da će zaslužiti apsolutno. Čestitam, Nikola, izvini na malo nespretnost. Ništa. I ne samo da ove godine u ovoj generaciji imamo tri Vukovca, nego ćemo proglasiti ove godine i dva đaka generacije. To je počasna titula koju dodeljuje nastavničko veće škole samo onda kada imamo đaka koji ispunjava sve uslove koji su predviđeni, a njih nije malo. Đak generacije mora da bude đak koji je odličan. Đak generacije je đak koji svojoj školi, sebi, roditeljima pokazuje da može da bude vrlo uspešan na raznim takmičenjima. Ali to nije dovoljno. Đak generacije je onaj koji ima sve druge osobine koje ga čine stubom svog odeljenja. A mi smo ove godine imali dva takva stuba. Ni meriti nije bilo potrebno. Dva đaka su ove godine proglašena za đake generacije
To su dva đaka na koje ste mogli uvek računati, kojima se apsolutno u svemu moglo verovati, koji su bili primer i druga i čestitosti i pomoći kad god je trebalo pomoći i podučiti i na bilo koji način osloniti se na njih. Mogli ste. Uvek ste na njih mogli računati. To su Anđela Javor i Nikola Sira. Hvala vas nagrađujem za ovu počasnu titulu. Čuvajte to što imate u sebi i nastavite tako kako ste i do sada i radili, i mislili, i činili. Dakle, ja bih sad zamolila ova naša dva pametna đaka, ovog Nikolu i Anđelu, da se vama obrate i da kažu ono što žele i u svoje ime i u ime svog odeljenja. Ulaskom u prvi razred sve je bilo novo. Ali nas je učiteljica njenim toplim rečima ohrabrila i učinila da tog momenta zavolimo nešto nepoznato. Dani su nam tekli u druženju, smehu, ljutnji, grdnji, ali smo uživali u svakom trenutku. Opet, smo isto osjećanje straha nismo doživjeli došavši do pola puta našeg osnovnog obrazovanja. Ulaskom svakog nastavnika u učionicu bili smo nemi, osluškivali njihov puls, ali smo ubrzo osjetili neku vrstu olakšanja. Svašta smo radili. Ometali bismo časove, skretali nastavnike sa teme, tukli se, jeli na odmorima, mrzeli da ustajemo rano, mrzeli da pišemo, da razmišljamo. Međutim, polako počinjemo da shvatamo da će nam u budućnosti sve to nedostajati. U stuču smo naučili šta je dobro, a šta ne. Uz pohvale šta je loše, a uz kritike šta je dobro. I sada nas više nije strah da krenemo u nepoznato. Spremni smo za život koji je satkan od raznih, kako pozitivnih, tako i negativnih trenutaka. Želimo da se zahvalimo vaspitačici, koja je bila tu za nas na samom početku kada smo bili najmlađi. Hvala i našoj najboljoj učiteljici, što nas je uvela u svet školovanja. Hvala i nastavnicima koji su trpeli naše gluposti i ispade na časovima. Veliko hvala i teta Dragi, i teta Iki, i čeka Zoranu, koji su nas takođe trpeli svih ovih 8 godina i čistili nered za nama. I najviše od svega hvala našim roditeljima, koji su bili uz nas u svim prilikama i neprilikama. Sve ćemo vas pamtiti po najboljem, a nadamo se da ćete i vi nas takođe. Hvala vam još jednom, jer ste ovo je nama važno i večeri uz nas. U našu školu kad su oni započeli svoje školovanje. Radio sam ja ovde i ranije, ali sam od pre 8 godina stalno u Čestereku. Ruku na srce, da budemo iskreni, po kazni sam stigao. A oni su započeli malo lepše od mene. Ne bih se menjao. Ne bih se menjao, pogotovo zbog ovakve dece. Videli ste ovde koliko je tu specijalnih nagrada, pohvalnica, čega još bilo? Pohvala diploma. To je uspeh. To je nastava i to je njihov trud. Ono što je meni bilo, a čini mi se i svima nama u kolektivu važno, to je da danas možemo da kažemo da smo izveli 12 dobrih ljudi na put. Uz vašu veliku pomoć, zapravo vi uz našu pomoć. I hteo bih da vas pohvalim iz pozicije jednog, eto, psihologa i roditelja, da su nam deca zaista sjajne. Ono po čemu ću ih ja pamtiti najviše je predstava koju smo zajedno uradili pre 3 godine, koja mene podsjeća na jedan srećan period mog života. Podelili smo to zajedno i bio je velik posao i mislim da je to bilo jedno zanimljivo iskustvo za sve nas. U svemu su bili sjajni i nemojte da mislite da ovde ima iole neiskrenosti. Hteo bih da vam poželim još jednom uspeh. Neće vam biti lako, jer sve ovo do sada je nešto
što ostane uspomeni kao mirni osnovnoškolski dani, ali ne sumnjam da ćete uspeti da budete na visini zadatka i dalje. I hteo bih jednu mudrost koju sam danas naučio od života, da vam prenesem jednu životnu mudrost. Šta god radili i čime god se bavili, nikada nemojte kačiti kineske balone po sunčanom danu. Mnogo pucaju! Dobroveče svima. Hvala što ste došli da nam ulepšate ovo naše druženje. Neki su jedno dočekali da završe školu. I mi smo jedno dočekali. Ali eto, potrudili smo se da ovo bude sve ovako kako je sad i nadam se da su deca zadovoljna pre svega i mi smo malo pomogli, a postoje ljudi koji su dodatno nam pomogli, nisu morali, hvala im, pa je red i da ih spomenemo, jel? Sito Print Žitište, MBS Cetex DOO, Bioelektro DOO, Vodovod i grejanje Zrenjanin, Petar Rajlić, Elit Sistem 023 Žitište, Prevoznik Transport Bear Armelenci, Mlin Kozara DOO Čestereg, Zemljoradnička zadruga Čestereg, Persu Marketi Žitište, Cakić Đorđe, isto Čestereg, jel? Svi znaju. Mesna zajednica Čestereg, Opštinska uprava Žitište. Posebno restoranu Asi Dijani Ribić, zahvalnost na saradnji i pomaganju roditeljima. Šta da kažem, bilo nam je lepo u ovoj školi, svima, svi smo ovde išli, pa i ova naša deca su se nauživala. Ovo je vaše vece, uživajte. Sve najbolje. Stane ovdje pored nastavnice ili ovako da se menjate kako možda... Ognjene! Ognjene, zvoli. Vukojević. Zvoli. Ivana. Ivana. Zvoli. Petre. Petre. Zvoli, maturant možda. Nikola. Nikola. Koje sledeće u dnevniku? Anđela! Zvoli Anđela. Dragana! Sve porečeno. Jelo! Jelena! Aco! Igore! Sve smo podelili, više nema šta da delimo, osim da podelimo lepote ove večeri. Možemo da uđemo u školu, hvala svima.
Thank you.